Na inicijativu profesora fizičkog vaspitanja braće Stevana i Slobodana Stefanovića u Pirotu je 27. oktobra 2011. godine formiran gimnastički klub Soko 2011. Deca u Pirotu dobila su priliku da se bave sportskom gimnastikom. Tokom prethodnih 9 godina kroz klub je prošlo mnogo dece, a ostvareni su i značajni sportski rezultati. Jedna jako ozbiljna priča je krenula da živi, iz jedne škole gimnastike krenuo je taj C program koji je isklasio decu, koji je pokazao ko može mnogo više, ko može tu, ko trenutno mora i da još da se sprema i tako dalje. Onda se prirodnom selekcijom sve to postavilo na svoje neke temelje, pa su došli neka nova lica koja su kroz A program krenula da klase tu ligu iz selekcije u selekciju i evo sad imamo rezultate i preko Nađe Panić, i Milice Golubić, i Mihajla Miloševića koji je pre par dana osvojio treći višeboj Srbije u generaciji do 14 godina, što je veliki uspeh u A programu za nas. Spremamo se za 2 nedelje parter koji moramo da napadnemo na zlatnu medalju. I pravo da vam kažem, svi imalo neki svoj razvojni put, ništa nije išlo danas za sutra. Uspeha ne bi bilo bez podrške grada. Sve se jako dobro poklopilo, gradska sredina nas je podržala kroz termine, kroz uslove koliko su oni to bili u mogućnosti. Sportski centar Pirot, takođe, gospodin Nenad Đorđević je stvarno imao osjećaja za našu priču, mi smo to i opravdali, Svetosavski turnir je zaživeo. Epidemija koronavirusa poremetila je mnoge planove, ipak u klubu vredno treniraju i pripremaju se za predstojeća takmičenja. Predstoji nam sad državno finale C programa, imamo 2 kategorije plasirane. Spremamo tu ozbiljno te momčiće za koje se nadam da će uspjeti ekipno da se uguraju prva 3 nekako i da čak napadnemo i pojedinačnu medalju. Drugo kolo Lige regiona je u Kruševcu, ovo će biti u Novom Sadu subota, u Kruševcu smo u nedelju i očekujemo da Lena Marinković i Dajana Živković, koje su ovog puta bile 4. prošle nedelje, da pokušaju da se probaju da budu uzmu medalju i da ostvore finale u Novom Sadu koje će biti za 2 nedelje i da pokušamo da se dograbimo te državne medalje koja nam je jako bitna. Mihajlo Milošević se sjajno pokazao, spremamo ga za parter, spremamo ga za razboj i preskok. Treći je višebojac Srbije. Novi uspesi bili bi sjajna uvertira za narednu godinu u kojoj će gimnastički klub Soko 2011 obeležiti prvi veliki jubilej 10 godina uspešnog postojanja i rada.